Ovo neće brzo kraj doći. Stvari će sam još gore da budu. Ti bi trebala da znaš. Jesmo li tako strašni da nas sve treba istrijebiti? Ti nisi. Izvini. Ovo je sve politika, nije ubistvo. Ovo je sve komplikovano. A politika svega ovoga je vrlo komplikovana. Jeste ubijanje. Zbog politike možda. Ali pak ubijanje.